One prve grmljavine počinju krajem aprila, pa onda ti nepogodski oblaci jačaju u maju, a pogotovo u junu i julu. Znači, analiza je pokazala da je čestina, učestalost tih grmljavina najveća krajem, to je drugoj polovini juna i prvoj polovini jula. Evo, ove godine je to maltene školski primjer. Tamo već u avgustu učestalost, pa ne mogu kažem baš intenzitet, ali učestalost opada polako krajem avgusta i smanjuje se u septembru. Znači, naša klima, umereno kontinentalna, podrazumeva upravo u toplom delu godine, s naglaskom normalno na juni, juli i delog augusta, upravo takve nepogode lokalnog karaktera. Znači, nisu sva mesta zahvaćena pri takvom nekom prodoru hladnog vazduha, nego samo lokalno, nažalost, tamo gde su najžešći pljuskovi i intenziteti padavina, hoću reći i grada i vetra, ima i štete, ali sumarno gledajući, bolje je da padne kiša koja je dragocena i donosi bogatstvo i urod. Danak prirodi mora se plati sa nekoliko takvih lokalnih nepogoda i nešto štete. Nažalost, a da kažem, bilo bi poželjno da ljudi imaju, da znaju napred i da izbegnu eventualno ne samo materijalne štetu, nego eventualno gubitak ljudskih života. To je samo, znači, preventiva, zbog toga se izdaju upozorenja generalno.